eto da čujemo i vas, predsednika mesne zajednice sela Blato. Bili smo sad dole, zabeležili radove, ljudi su se organizovali samo inicijativno, kopaju kanal. S obzirom da se tu sliva velika količina vode, izliva se reka i onda pravi problem na tom glavnom putu. Ono što u ovoj priči sam razumela od ljudi koji su se angažovali na tim poslovima, mesna zajednica nije uključena. Zbog čega? Nije uključena, ne znam zbog čega. Prvo, ljudi reaguju preko puta. Znači, dole s desne strane odavde iz Babušnice reaguju na to i oni ne znaju o čemu se radi. Tako da ja ne znam, evo, i čak i jedan deo iz opštine ne zna, recimo ga, ajde da ne nabravim ime i prezime, međutim oni su nisu upoznati. Kada sam I na čije kopaju. Kada sam razgovarala sa vama prošlog puta o problemima u mesnoj zajednici, dakle, pomenuli smo i ovaj problem. Jeste. Međutim, ono što dodatno iziskuje probleme i produbljuje celu ovu priču jeste to što gradska uprava nije nadležna da reši ovaj problem. Trebalo bi Putevi Srbije, jel tako? Mislim da je taj deo, taj deonica Putevi Srbije. Mislim da je... Ali ljudi sa kojima sam dole razgovarala kažu da su dobili odgovor da ni Putevi Srbije nisu nadležni. Zbog čega su se oni, eto, dogovorili da samo inicijativno to rade? Neko rade, ja želim svima dobro, pa i njima želim dobro, ali na čije rade i čije rade, o tome se radi. Da. Znači, ako je nešto nepoznato, ako je na njihovu parcelu, drage volje. Međutim, mi ćemo da vidimo, evo, ja sam malo pre pozvao ljudi, nisu Švilarovi na godišnji odmor, nisam hteo da ga uznemiravam. Ljudi pojedini reaguju, ali neću da pravim svađu između jedni i drugi, tako da će da to da se sazna prava istina. Dakle, oni su se sami organizovali, ne sa mesnom zajednicom. Ne. I čije kopaju i čije, na osnovu čega kopaju. Mislim, trebalo bi da bude mesna zajednica upoznata, a i da upoznamo gradsku upravu. Možda da kopamo tek tako nekog, a koje nije, mislim, njihovo ili moje. Sada je moje, pa kopamo, u redu je. Ali i čije kopaju, da ih pitaju čovjek. I čiju saglasnost su dobili. No, treba je u pisanoj formi, sada postoji. To što mogu da vam kažem, evo sad idem iz Pirot, bio sam u pojedini gde treba da znaju, međutim i oni ne znaju pojedini, ali ne ceo komplet, tako da, meni je milo da se to očisti, da se to sredi, da vam posla, da se ljudi ne plave, da ih ne plave, ali bez odobrenje, ići o znanje, razumiješ li da se nešto radi, da su pozvali mesnu zajednicu, pa da kažu mi nećemo, razumiješ li? Ja imam dopisi, sve što sam slao i u opštini i druge stvari, ali ovoga puta nisam upoznat, tako da sam pošao do grada i video sam tamo bagerliste, kako se zove, da nešto će da radi, a šta će da radi, ja ne znam. Ne želim, ali hoću da saznam pravu istinu šta se radi.